Čini se da se školska 2023-2024. Godina iščekuje više nego i jedna pre. Ministarstvo prosvete uvelo je niz novina koje očekuju decu, roditelje i zaposlene u prosveti, a sve zarad kvalitetnijeg i bezbrižnijeg školovanja. Pored povećanog fonda časova fizičkog u pojedinim školama, strožijih mera za nasilje, prisustva policije unutar i izvan škole, najviše pažnje je privukla nova slobodna nastavna aktivnost, vrline i vrednosti kao život kompas. Učenici bi jednom nedeljno razgovarali sa onim ko predaje, predviđa se da to rade pedagozi i psiholozi u školama, razgovarali, ne bi bilo u vidu predavanja, ne bi bilo ocenjivanja, već neki grupni rad, projekti, gostovanje raznih, da li stručnjaka ili nekih iskustava, razmene nekih iskustava, filmovi. Mi smo danas svedoci savremenog društva i savremene porodice gde roditelji sve više rade, gde se možda nekad i ne snalaze u onim izazovima koji su pred njima, tako da mi profesionalci eventualno možemo u tome koliko toliko da pomognemo. Prva nedelja će biti usmerena više na vaspitne komponente nego na same sadržaje predmeta, a što se tiče novina, one su preko potrebne u današnjem obrazovnom sistemu. Mi njih negde treba da učimo kako da pronalaze informacije, kako da se prilagođavaju, kako da sarađuju, kako da budu timski igrači i prosto te neke stvari, da pomažu jedni drugima. Ono što se nažalost u školama dešava da kad neko nije u školi pa ne zna domaći ili zaboravio, on ne može da dođe do tog domaćeg jer baš drugari i ne sarađuju. Znači prosto na tim nekim stvarima da ih negde usmeravamo i radimo jer je nekako toga sve manje. Tragediju koja se desila u maju ne treba zaboraviti, ali treba ići napred, savet je pedagoga. Da start bude u smislu nečeg negativnog i nečeg što nije motivišuće, nisam za to. Volela bih da 1. septembar krene sa puno ljubavi, poštovanja, razumevanja između nas svih i mislim da nam je onda sve ostalo potaman. Definitivno da će se ova školska godina razlikovati od prethodnih, a da li će novine uticati i poboljšati kvalitet obrazovanja i vaspitanja, ostaje da vidimo.